Zabirite u kuću snova. Tri devojke i tri mladića pustit će mašti na volju. To je već probudilo u meni nešto, zato što sam ja po prirodi inače perverzna osoba. Ti si stvarno opasan, namazano kao. Ja sam ga vatala kao u našem škola. A ti ti da se vataš. Što se ove mišići ima, znači ti nemaš pojma. Ne mogu sad ovako. Lepo ženi u tebi, ja muškarac. On bi sad znaš da te ja skinem, ja si mi kresnemo. Što najgore od svega, Milica se i ne brani. Ili si fina, ili si đavolica. Znači, nemoj da mi budeš ono, ni da mi smrdiš, ni da mi mirišeš. Darko, pa ja i Milan smo se poljubili. Nam se lepo ljubi. Iako se ne mogu videti u totalnom mraku, dobro će se upoznati. Novi show prve. Sami u tami. Utorak, 21.30.